Dobrodošli u novu epizodu podcasta Talks with Folks. Danas pričamo o mentalnim i psihološkim modelima i konceptima kako se nositi sa pritiskom u kriznim i kritičnim situacijama. I danas imamo jednog posebnog gosta iz profesije čija je suština upravo to. Kao i uvek, domaćin zajedno sa mnom ovog podcasta je Dejan Milojević. Ćao Deki, dobro jutro San Francisco. Dobro večer Beograde, pozdrav. Kako si Deki? Pa evo, ne žalim se, bio sam na Havajima do pre neki dan, tako da nije bilo loše, bila je pauza, ovom All-Star break je bio i onda smo skoknuli do Havaja, ako tako može da se kaže. Iskoristio si. I topla preporuka kako god može da ode, kako god nije bio, neverovatna zemlja. Pa vidjet ćemo i mi za vikend sada, da možemo se skombinujemo to zbog prevoza i ostalo. Deki, danas imamo jednog posebnog gosta. U pitanju je kardiohirurg, dr. Miloš Matković, i sa njim ćemo pričati o nekim interesantnim stvarima koje jesu vezane za medicinu, ali opet su vezane i za život van medicine, vezane su i za psihologiju i u vezi su sa svim onim što zanima nas dvojicu, a i one koji nas slušaju. Tako da, ajmo odmah da mi uvedemo Miloša i da ga pozdravimo. Zdravo Miloše, kako si? Zdravo Dušane, dobro večer Beograde i dobro jutro San Francisco. Zdravo Miloše, baš mi je drago da si sa nama ovde i da ćemo imati jedan lep razgovor, nadam se. Hvala na pozivu, nadam se da hoćemo. Miloše, ajde na početku da te pitamo par stvari, da nam malo kažeš o sebi i čime se ti tačno baviš. Ja sam te najavio kao kardiohirurga, ali eto možda malo da približiš šta su sve tvoje zaduženja, šta je tvoj posao, pošto to jeste posao u suštini kao i svaki drugi, ali opet malo zahtevniji. Pa tako je, mislim, svako od nas svoj posao shvata najozbiljnije, mislim, čime god čovjek da se ozbiljno bavi. Pa, dobro si rekao, prosto ja sam kardiohirurg, svi smo gledali serije, svi smo gledali Grey's Anatomy, jedan od onih glavnih likova ili je kardiohirurg ili neurohirurg, to ovako najlepše zvuči, naravno ne ni podašta moje druge drage kolege i prijatelje, ali to onako najbombastičnije zvuči i prosto moj posao je da svakodnevno lečim ljude u suštini i da uprostim operišem ljudima srce, eto. Mogu ja da te pitam nešto za početak, zanima me, kako čovjek odluči da postane kardiohirurg? Znači, ko je to moment da ti, ajde, upišeš medicinu? Da li si znao već u srednjoj školi šta želiš da budeš ili sve to posle javilo kad si krenuo da studiraš medicinu? Pa u suštini mislim da neko ko se odluči na tako neki poziv, uglavnom to želi duže vremena, retko to ispadne slučajno i sticajem okolnosti. Ja sam to želeo pre upisivanja u medicinskog fakulteta. Čekaj, znači u srednjoj školi si već znao da želiš da budeš kardiohirurg? Tako je, ja sam to pričao od kad sam bio mali. Hteo sam da budem ili pilot ili kardiohirurg, ispostavilo se da je mnogo lakše i jeftinije postati kardiohirurg nego pilot. Barem u to vreme bilo, tako da sam ja odlučio se ovim putem i verovatno da posle medicinskog fakulteta nisam krenuo ovim putem i uspio da postanem kardiohirurg, verovatno bi se bavio nečim drugim van medicine. Da, ali stvarno svaka čast obično deca u srednjoj školi ne znaju ništa, teško se odluče za neki poziv, tako ako si već znao, stvarno si jedan od retkih, svaka čast. Eto, prosto tako je bilo, ne znam, nekako me to iz serija ih zainteresovalo i tako. Aha, znači serija ipak tad je bio IR sa George Clooneyem popularan, i George Clooney nije bio kardiohirurg, ali dobro, bilo ih je tamo. Ali opet, bilo interesantno, je li tako? Kako ne, pa da. Miloše, sad, čime se ti tačno baviš? Ajde da kažemo kako izgleda tvoj opis posla. Ja znam da ti imaš neka dežurstva, tako, izvodiš neke operacije. Šta je to što u stvari ti radiš tokom, ajde da kažemo, jedne radne nedelje? Pa da, u stvari, mislim, kad pogledamo, naravno, opet se vraćam na serije, ljudi to svi gledaju, ne izgleda to baš onako lepo, oni su svi uvijek odmorni, niko nije umoran, niko nije bled, niko nema podočnjake, svi su lepi i nasmejani. U suštini, radno vreme kardiohirurga ne postoji. Nije od 8 do 2, od 8 do 3, nego je ujutru od 7 i 10 pa dok se ne završi potreba za nama. Operacije su specifične jer su jako dugački. U proseku traju najjednostavnije oko 4-5 sati pa do 8, 10, 12, nekad i u nekim ekstremnim slučajevima i 15. Tako da van tih aktivnosti koje su samo operaciona sala i glavni deo našeg posla, nije to samo to, postoje obilasci pacijenata, pregledi, stvari koje se rade na odeljenjima, praćenje tih pacijenata, razgovori s porodicama, sve ono što prosto ide uz takav jedan deo medicine. I sad, da te pitam, pošto je naša tema između ostalog je i kako se hirurg nosi sa pritiskom. I sad spomenuo si koliko već 12-15 sati u kontinuitetu. Znači,
kako izgleda operacija od 12 do 15 sati prosto, kako izdržiš, kako funkcionišeš ti, tim uopšte, kako izgleda to unutra, onako, obično mi kao pacijenti, oni koji imaju tu nesreću da moraju, tako da završe kod tebe, oni nekako i ne znaju šta se dešava unutra, ali vi znate u stvari kako izgleda ta dinamika. Pa da, ja bih to, sad da ne pričam baš mnogo nekim tako stručnim delovima, nego prosto ono što sigurno zanima ljude koji nisu iz toga, ja bih to uporedio sve sa Dejanovim poslom. I sa njegovim poslom dok je bio igrač i s druge strane posle kada je bio trener. To je tim. I u timu nema jedan čovjek i ne može niko da operiše sam. To je tim između 10 i 15 ljudi, kako kada. Niko ne može da operiše sam, naravno svaki tim ima svoju zvezdu, ali ni zvezda sve ne može sama. I prosto su godine treninga. To je trening, to su protokoli, to je ponavljanje istih stvari, to je rad na stvaranju tima i to je prosto i rad na sebi i dalje ono što ide je iskustvo i snalaženje u različitim situacijama i kako to ide tokom karijere, kako jednog sportiste, tako i hirurga. Neko će ostati da igra ABA ligu, neko će tići u NBA, je li tako? Sad, pritisak nije isti, ali prosto onaj ko je dao sve od sebe u ABA ligi, ko je sve od sebe u NBA, u njemu je taj pritisak i rezultat, da kažem, isti. Tako? Evo, ja bih malo da se ubacim, prvo, ne može se poredi, moja tvoja profesija, ja ako promašim koš ili izgubim utakmicu, niko ne umre. Tako da uopšte nismo na istom nivou odgovornosti. Znam da vučeš paralelu i hvala ti na tome, ali znači, uopšte odgovornost nije ista. Dobro, da, ja sam napravio paralelu između tog treninga. Prosto to je muka. Znam šta si htio da kažeš, ali ja stvarno ne želim da moju i tvoju profesiju stavim u istu ravan, pošto nije, jer mnogo odgovornije i bolje stvari radite, spašava živote, čoveče, mislim, ne može se porediti uopšte sa jednom pobedom u sportu. Da, naravno. Postoji pritisak, postoji odgovornost, kažem ko opet ne može da se poredi, ali znaš što mene zanima sada, znači ti si to što si, mene zanima kako izgledaju početci, znači kako sad čovjek koji završi, ne znam, medicinski fakultet, kreneš da se specijalizuješ i sada prvi put uđeš u salu. Ja mislim, ako sad vučem paralele nekako sa sportom i posle, evo sa čisto odgovornošću, uopšte kažem ti, ne pričamo o nivou odgovornosti. Zanima me, ja stvarno mislim da je taj neki prvi ulazak u stresne situacije mnogo bitan za dalje funkcionisanje i u poslu kojem radiš i u životu. Jer znam mnogi igrače koji su u ranoj mladosti imali neke, nisu se izborili sa odgovornošću i sa stresom i to nikad posle nisu uspeli da reše. Zato mislim da ti kad uđeš u salu prvi put, ako ne uspeš da se izboriš sa time čime treba da se izboriš, verujem da je teško posle zato me zanima početak i to je suština po meni kako se nosiš u početku. Pa u suštini potreban je specifičan mentalni sklop da bi se neko bavio ovim poslom iz više razloga. Taj prvi ulazak ili prvi kontakt sa time je još na studijama, gde se prolaze svi predmeti, ili tako, i sve moguće grane medicine i svako tu negde nađe sebe i više se zainteresuje. I prosto kao student sam prvi put ušao u operacionu salu i meni sve sveta, tad nisam osjetio nikakav stres, niti bilo šta, prosto to uzbuđenje tada da vidim to čime bi se ja bavio. Znaš o kom momentu pričam? Kad si uzeo nož prvi put u ruke. Dobro. Znači, to je to. To je ono kad ja stanem na bacanja da treba da dam za pobedu. Znači, mislim, nije isto, ali razumeš ovo. Evo, uporedit ću to sigurno svako od nas, ja siguran i mojih kolega i pričali smo mi svi o tome 100 puta, seća svoje prve samostalne operacije. O tome ali pričam. Se seća samo dva momenta. Seća se prvog momenta kad je uzeo nož i drugog momenta kad je izašao iz sale. Ovo između se ničega ne seća. Jer to je prosto to je mešavina stresa i uzbuđenja. I adrenalina, tako je. I neverovatnog adrenalina i prosto se ničega. I ja se dan danas te prve operacije između prvog reza izlaska iz sale ne sećam apsolutno ništa. Znam da je osjećaj kad sam izašao bio dobar, ali prosto to je neka i pozitivna trema i veliki stres, naravno, međutim to je onaj trening o kome pričamo. Jer onog momenta dok se mi treniramo u školama, ta specijalizacija je jako dugačka. Posle fakulteta od 6 godina, specijalizacija je još 6 godina. Da ne pominjemo još neka usavršavanja i tako dalje. Taj moment treninga koji nas priprema za to je ono što nas u tom momentu čini sposobnim da odradimo nešto što je takav stres. Jer prosto biti odgovoran za nečiji život je jako specifično osjećanje. I ne može da se uporedi ni sa čim i taj moment je ono sa čime svi moramo se borimo ukoliko hoćemo se bavimo tim poslom i moramo da savladavamo to i da to sebi predstavimo na neki način nama prihvatljiv.
da bi mi mogli da normalno funkcionišemo i kad izađemo iz te bolnice, a ne da ceo dan budemo glavom u tome. I ono što je najvažnije što su rekli neki stariji hiruzi, mnogo veći umovi, oni su rekli svako može da nauči fizički da operiše i manuelnu tehniku, ali nema svako glavu i u suštini ne operišu ruke, operiše glava. To je ono. To si lepo rekao i mnogo mi se sviđa tvoj odgovor kad si rekao ne sjećam se ničega od momenta kad sam uzeo nož. I to je zašto radiš dobro posao. Jer ako sad pitaš mene na terenu kad imaš 7000 ljudi u sali ili više i trebaš da postigneš neki koš za pobedu, ako nisi fokusiran samo na stvar koju treba da uradiš, ako sad stanemo na slobodno bacanje, na šut, znači ako ti kreneš da razmišljaš o okolini, šta se dešava, koje su posledice, šta god, to je preduslov za neuspeh. Ako si fokusiran samo na stvar koju radiš, kao što si ti bio fokusiran na tu operaciju ili ni nešto drugo, zato se i ne sećaš. I to je suština, a to je isto trening, to si u pravu. To je sve trening i to je taj, ja bih rekao, ekstremni fokus. Jer u suštini sve, jer mi svi imamo tako živote pored svega toga, koji su puni problema i različitih stvari, sve to mora da ostane napolju kada se ulazi u salu. I sve to ostane napolju i ono što je nas mučilo juče ceo dan i prekjuče ceo dan, to ne sme da postoji tih 3, 4, 5, 7 pa i više sati, jer cijela suština svega toga, cijela suština cijelog mog školovanja i usavršavanja i svega što sam ja uložio da bih postao to što jesam, je taj čovjek na stolu. I ništa drugo osim toga. Tako da to je taj ekstremni fokus. Ukoliko se razmišlja u tom momentu o bilo čemu drugom, ta kompleksna radnja ne može se izvede onako kako treba. Znaš što mene zanima, sad obojica pričate o treningu, ali ima ljudi koji treniraju i košarku i to da budu i hiruzi, školuju se i tako dalje i ne uspeju u tome ili ne naprave rezultat. Dakle, nije samo trening taj dovoljan. Šta je to što je, evo za obojicu je to pitanje prosto, šta je to kad je u pitanju psihologija čoveka koji uspe uz trening naravno da dođe do tog nivoa da ipak preuzme takvu vrstu odgovornosti, da postane šampion u sportu, da ubaci to slobodno bacanje ili trojku koja odlučuje meč ili u ovom slučaju da spašava život kada krene tamo rizična situacija, kritična, kada već krene neki život da se gubi. Ajde u gost prvo, pa ću ja da. To su, ja mislim, 3 stvari. To je upornost, to je istrajnost i to je neverovatna odlučnost za tako neke stvari. Pored treninga čovjek mora da ima te 3 stvari. Trening je samo jedan deo. Dobro, talenat, svi uvek kažu talenat je manje od 5%, ja se slažem tako za bilo šta. Prosto to kažemo neko je rođen za nešto. Da, ali bez neverovatne upornosti i istrajnosti. Mi svi imamo, milion puta smo imali, to Amerikanci nazivaju nekoj krivi učenja, valley of despair, kad neko misli da je nešto savladao i onda ide pad te krivulje i neka dolina oča ili kako god, zvuči uvek engleski prevod na naš jezik dosta onako brutalno, tad ne sme da se odustane, jer posle toga kad se to prebrodi ide jedna strmi uspon te krive učenja. To je mora da se istraje i mora čovjek da bude neverovatno posvećen tome što radi. Evo sad kad kažeš, ja bi malo drugačije to definisao, ali u principu se poklapa sa tim što je on rekao. Znači, svi mi imamo tremu. Znači, ja verujem da čovjek koji kaže da nema tremu u stres situacijama laže. Znači, volio bi da me neko ubedi u drugačije. I samo je bitno kako se ti nosiš sa tom tremom. Da li će ta trema da tebi proizvede ovo što si rekao, ako si ja odlučan, istran da uradim nešto, ona će mene da pogura napred, da budem još bolji nego što sam realno, ili će da blokira. Imaš ljude koji jednostavno blokira trema i ne mogu da se izbore sa takvim situacijama i to je jednostavno u karakteru čoveka. Mislim da se to vežba opet, i kad kažeš trening, znači Dule, trening je može bude pogrešan. Znači imaš ljudi koji rade neke stvari, ne znam, šutira na koš ceo dan, njemu to ne treba da... A to je za njega pogrešno. Za tu individu nije dobar vid treninga. Upravo to. Zato što, znači sad kad mene pričaju o kako pristupam razvoju igrača, vrlo je prosto i zato to i govorim, pravim paralelu sa ovim, da dovedeš igrače u situaciju koju će imati tokom utakmice. Znači, da što je moguće više trening treba da bude replika onoga što će biti na utakmici. Ako sad, na primjer, neko šutira bez odbrane,
da, to može da pomogne, ne znam, formi šuta, ja sad ne ulazim neke specifične. To si pričao za Steph Curry, ako se dobro seća, da on tako trenira. Šuteve, ali znači, neće ga popraviti mnogo ili doći će odbrana i onda on navikao da igra bez odbrane uz odbranu neće. Znači, nije ista situacija. Tako da verujem, i ako imaš trening za bilo koju delatnost, pa i za tvoju ti moraš da imaš situaciju, zato vas i uvode u salu kao mladi. U suštini to je nešto što se zove postepeno izlaganje stresnim situacijama, sve kompleksnijim i kompleksnijim. Jer kad si, na primjer, mlad lekar, oni to vedu u salu, pa ne znam, nešto pomažeš, gledaš, pa se onda prvi put zajedno sa njima, to mi kažemo žargonski našem opere, što zvuči smešno, odnosno zajedno sa njima se obučeš u operacionoj sali sa hiruzima, pa onda radiš sve komplikovanije stvari, ali tebi sama, jer naravno nekad je veći stres tom što se prvi put opravi stao za 100 nego ome što operiše, ali svaki sljedeća njegova veća odgovornost i izlaganje postepeno kliničkog stresa uz nadzor i podršku iskusnijeg je to ono što formira ljude i prosto nisu svi za sve. Neko se tim ne može da se izbori. A Miloše, evo sad da se nadođem na ono Dekijevo pitanje, dakle, postepeno se izlažeš stresu, ti si ušao, prvi put operisao, čim si rekao izašao sam srećan iz sale, verovatno je onda znači da je bilo uspešno, ali onda je došao neki trenutak kada si bio pod ekstremnim stresom prvi put. Pretpostavljam. Dakle, kad si sam vodio operaciju i kad je možda prvi pacijent koga si izgubio ili koga nisi izgubio, ali je bila baš kritična situacija. Se sećaš te situacije? Pa tako, ja mislim da se svi mi sećamo svih tih ekstremnih stresnih situacija, ja i sve moje kolege koje delimo taj vid stresa i te stresne situacije se ne zaboravljaju. Sad, nekoga će one da gurnu, što je rekao Dejan malo pre, i da ode dalje da bude bolji, nekoga će da poremete. Svi se mi srećemo i srećam se ja i svoje prve jako stresne situacije, srećam se i mnogih drugih, jer naravno nije ih bilo malo, neće ih također biti manje, bit će ih više. Svako nas se sreća, naravno, svi govorimo o tome, najteže kada hirurg izgubi pacijenta, to je jedna od najtežih stvari u našem poslu, ne jedna, to je najteža stvar. Prosto, svako od nas se s tim nosi drugačije, ali naravno ne postoji lepši osjećaj nego kad ste nekome spasli život, taj neko dođe na kontrolu sa svoje 2 male dece za mjesec, 2, to su najlepše stvari. Ali te stresne situacije se pamte i ostavljaju otisak na svima nama. Sad, svako mora da se nosi sa tim. Kako? Prvo mora da postoje ventili u životu, kao i za sve. Nekome je to sport, nekome je to hobi, nekome je to bilo šta. I naravno, ljudi što je kod nas, možda to u Americi, da je ne sigurno veća kultura nego kod nas, ne treba bežati ni potražiti nekog psihologa, psihoterapeuta, razgovarati s nekim, to su ljudi prosto kojima je to posao. I isto tako, znamo svi, tako u sportu postoje sportski psiholozi. Tako isto i prosto svako koji god poslom da se bavi, ako ne može da savlada nešto mentalno ili kako god, treba i da porazgovara s nekim, to nije ništa strašno, ali ventili su u životu najvažnija stvar i prosto i potražiti utehu u tom privatnom životu, biti zadovoljan privatnim životom svojim, da bi se lakše podnosile stresne situacije na poslu. To je jedan, ja mislim, od preduslova za neku stabilnu karijeru. Sad ti si rekao da kad ne zaboravljaju se te teške situacije, znači pamtiš ih, one se dopunjuju, nažalost, ima i sve više i više. Tako je. I dakle, ako ih ne zaboravljaš, koja je onda strategija da uspeš da se nosiš sa svim tim situacijama koje su teške i kroz koje si prošao? Kako onda uspeš da budeš i dalje fokusiran, motivisan i da u novoj stresnoj situaciji ne razmišljaš o svim onim kritičnim koji se desile ranije, koji su možda tragično završile, nego da prosto ideš napred? Koja je to mentalna igra? Šta se dešava tebi u glavi? Ja ću opet, iako neki neće složiti, ja ću opet da uporedim s njegovim poslom. Postoje utakmice, ide analiza, tako? Tako isto i mi analiziramo sve ono što radimo. I te baš ekstremne stresne situacije, koje se nisu dobro završile, njih tek analiziramo. Zajedno sa svojim kolegama, nešto sami, nešto zajedno i pokušavamo da uradimo sve da se ta situacija ne ponovi. Naravno, nažalost, u mom poslu ne zavisi sve, niti od nas, niti od pacijenta. Ne možemo neke stvari da predvidimo, ali pružimo maksimum da nešto uradimo ili drugačije, ili da pokušamo da ne dovedemo da se desi nešto slično ili isto kao prošli put. Tako da prosto to je način kojim se treba boriti protiv tih situacija i uslovno rečeno neuspeha. Prosto to nisu neuspjesi, ovo su ekstremne situacije u kojima to nije, baš ne može se kaže neuspeh, ali
u svakom slučaju borimo se time da sljedeći put probamo da uradimo nešto drugačije, da se to ne ponovi. Naravno, kako smo doživjeli neki neuspjeh ili neku stresnu situaciju, svaki sljedeći put imamo strah da se ne dogodi to isto. Ali to je sve deo prosto koji se iskustvom stiče i mislim da se ta mirnoća ili prosto umanjenje stresa stiče iskustvom. Koliko puta nešto uradiš, toliko će ti to bit ćeš familijarniji prosto. Mislim, znači, apsolutno se slažem sa svim što si rekao, osim ovo poređenje našeg posla, dobro. Teške situacije su stvari te koje te čine boljim i koji te teraju da radiš više, da razmišljaš više, gde analiza je upravo kad nešto se ne odradi skroz dobro i, na primjer, sada ako kažem, ne znam, evo, prvi put kada sam promašio bacanje, slobodno bacanje za pobedu, ja nisam mogao da bukvalno nisam mogao verujem da ja to mogu da to meni može se desiti. Znači, to je bilo, sećam se, za budućnost sam igrao, budućnost Partizan je bilo finale, ja sam promašio slobodna bacanja, za budućnost sam igrao i promašio sam par slobodnih bacanja, mi smo izgubili tu utakmicu, to je bila jedna od 3 utakmice, čini mi se, finala, ali ja sam bio ubeđen da ja dajem ta slobodna bacanja, međutim nisam, promašio sam. Dobro, bilo ti je malo lakše, pošto je Partizan bio s druge strane. Nije, ja stvarno sam svakom klubu davao sve od sebe i to je onako, baš me je pogodilo, jer to od sebe nisam očekivao. I onda, to je bio moment da sam ja mogao da padnem i da onda krenem da bežim odgovornosti, da šta sam ja uradio? Ja sam to celo leto šutirao po 1000 slobodnih bacanja dnevno. Znači, i sada to traje, 1000 slobodnih bacanja, treba ti jedno 3 sata, možda i jače, i postavio sam sebi cilj da na treningu to bude 90%, i onda to kad radiš preko 2 meseca, svaki dan, ti time stavljaš se u situaciju, naravno, da ponavljaš taj pokret koji treba da uradiš kako treba i da dobijaš samopouzdanje kada, ne znam, ja od 1000 pogodim 900, samom sebi, znači imaš razloga da kažeš ja ovo mogu. I već od sledeće godine ja sam više puta ne znam da sam, mislim da posle te situacije nisam nikada više u karijeri promašio 2 slobodna bacanja za pobed. I onako mnogo sam ponosan na sebe što sam se izborio sa time, to je jedna od situacija koja može da te sputa. I stvarno mislim da ako pristupiš svojim failovima, padovima, tako da ti to budu tačke za učenje i da te guraju napred, jer ti sad malo pre si rekao, te ti stvari ostaju u glavi. Da, ostaju mi kao podstrek, tako je, da me gura napred, znači da ne odustane. Jer neću da imam taj osjećaj koji sam dobio kada sam failovao i onda to iskoristim da me gura napred. Tako da i taj osjećaj se rešava, mislim, taj osjećaj, to prosto se sprečava time što se sutradan gura u vatru ponovo. Ali uz neku pomoć. Kako je rešenje za tu situaciju? Sutra ponovo u salu, a ne kući ili da se ne ide. To je prosto, to je rešenje. Rešenje je to. Naravno, ja ne mogu da kažem, moram da pomenem ljude sa kojima ja delim taj stres. Jer prosto jasno mi je da niste tamo sami. To je tim. Imam još kolega hirurga, asistenata, instrumentarke, perfuzere, anestezijologe, anestetičare. To je tim veliki koji deli s vama taj stres, koji posle s vama radi tu analizu i koji je tu da bude vaša podrška. I to je ono što čini dobar tim, kako u sportu, tako i ovde. Ja mislim da je to ključna stvar isto koja pomaže u borbi sa tim stresom, jer se ne ponovete naredne situacije, jer vam tim zavisi kako vam energiju ulije tim sa kojim radite. Tako je. I kako se energija stvori, na primjer, evo sad, pošto ja sad ne pričamo o stručnim stvarima i ne pričamo prosto, pričamo o tome kako se mi osjećamo, kako se ja osjećam u sali. Prosto, isto tako, nije svakome isti tim uvek na raspolaganju. Radimo sa različitim ljudima, što je i u sportu, tako. Važna je atmosfera koja se napravi. Atmosfera mora da bude takva da se svaki član tima ima svoju ulogu. Nečija je veća, nečija je manja. Svaki član tima mora da se osjeća prijatno na toj operaciji. I to je posao vođe tima, glavnog hirurga, da se svi osete prijatno i da prosto onda on dobije pozitivnu energiju od svih i onda se taj stres drastično manje smanji. To je prosto, to nije nikakva ni naučna činjenica, to nije nikakva ni prosto stručna neka obuka. To su prosto međuljudski odnosi i komunikacija i odnos prema ljudima sa kojima radite.
No, ovo me je podsjetilo na jedan primjer, pre dosta godina sam bio na jahanju sa nekom ekipom i devojka koja je bila tu u društvu, krenula da se penje na konja i pala je. I počela onako, uspaničila se bila i uplašila i tako dalje i čovjek koji je inače držao ergelu i koji je trener konja je krenuo da viče na nju da se odmah popne nazad, odmah se, da ona ustane i da odmah se popne na konja i ona je sva uplakana onako uspela to da uradi i stvarno nastavila da jaše i posle je prišao i rekao da je nisam naterao sada da se popne na konja, odmah, nikada se više u životu ne bi popela. I kaže, video sam ovo 100 puta, to je to, odmah u vatru sutradan ili u ovim slučajevima istog trenutka, da bi prosto se prevazišao taj neki strah ili trema ili pritisak. To ako može, tako je, slažem se, ali nekad ne može. Ja kad sam promašio bacanje u finalu, ja sam morao čekati sledeće finale da pogodim bacanje. Tako je, ne može baš odmah. Tebe mora neko da pusti da se penješ na konja. Nije ali apsolutno se slažem ovo što si rekao, Miloše, za tim, jer podrška i zato i volim timski sport. I sada kao trener još je veća uloga gde ti si taj, kao što si rekao, koji boji atmosferu u ekipi, u timu, jedno da ako si ti taj koji ne daješ slobodu drugim ljudima na mišljenje, nećeš ni ti biti bolji, jer više glava dobronamernih sigurno bolje razmišljaju nego jedna i onda kad bude ta analiza i kad čuješ mišljenje svojih saradnika, ja volim čujem mišljenje igrača sada kao trener, naravno, pa kad sklopiš sve zajedno vidiš šta može tu da se uradi drugačije, bolje i to je jedini način da se ide napred. Tako je, i svakog čoveka treba uvažiti. U suštini ćeš od njega dobiti samo dobro. Ako ti vršiš represivne mere prema svima i da strahovladu, ti nećeš dobiti dobro od tih ljudi, a to ti treba jer ne možeš sve sam. Tako je, A Miloše, ti si mi pričao o tom, ajde kažemo, procesu tog timskog rada. Vi imate u stvari neku vrstu privremenih timova, ti ne operišaš uvek sa istom ekipom, je li tako? Menjaju se i članovi ekipe. Kao u sportu se to ne menja tako često, menja se, je li tako, svake sezone se dorađuje. Svake sezone možda se menja, neki igrači promeni sezonu, u sezoni neki tim pa se promeni. Ali tim koji dobija ne menja kostur. Apsolutno, ali vidi, suština je, mislim da sam to pričao u nekoj od ranih epizoda, tretiraj ljude kako želiš da tebe tretiraju. I sada ti kao mlad hirurg ulaziš u salu prvi put, ako imaš nekog glavnog hirurga koji se prema tebi ne odnosi dobro, samo kažeš da li bi ja volao posle da kao glavni hirurg se odnosim tako prema nekom mlađem? Pa ne. I samo postaviš kako ti želiš, šta ti nije prijalo, nemoj to da radiš i imat ćeš dobru atmosferu u ekipi. Nije to toliko komplikovano, nego znaš, ljudi se promene kada dođu do neke pozicije, moći, vlasti, šta god, onda je sad malo ja. Prosto tu treba imati nekog da te podsjeti šta je bilo kad si ti bio taj, prosto ti skrene pažnju, a to su oni, jer mislim, na radnom mestu je teško imati prijatelje, naročito na radnom mestu koji ima takav prosto zahteve i takvu, prosto očekivanja i takvu atmosferu prosto koja je zahtjeva vrhunske performanse pod ekstremnim pritiskom i naravno svi znamo, konkurencija je uvek velika svugde, teško imati prijatelje, ali uvek mora čovjek da ima oko sebe u tom okruženju jednog ili dva prijatelja koji će mu reći čekaj, stani, aj seti se malo, vrati se, nemoj to da radiš kao dobronameran savjet, jer sve je u komunikaciji sa ljudima i tretmanu ljudi, kao što si rekao. Tako je. Ja, sad ima ta tema, Deki je pričao o tim slobodnim bacanjima za pobedu. To je neko preuzimanje odgovornosti. Dakle, ti si fauliran, ili tako, imao si loptu u tom posljednjim sekundama, dakle, preuzeo si odgovornost. Na engleskom je taj izraz accountability, koji nema baš adekvatan prevod na srpski. Sad kad pričamo o hirurgiji, dakle, ti si, Miloš, u stvari konstantno, ekstremno accountable ili ekstremno si u situaciji da preuzimaš odgovornost. Dakle, od onoga, sad ne znam šta sve to podrazumeva, ali od onog pranja ruku ti ne možeš da dođeš i da, jel tako kažeš, danas ću malo brže da operam ruke, da se spremim. Ne možeš da kažeš, neću danas baš da budem full koncentrisan, malo ću da odmorim ili neću da završim do kraja operaciju i tako dalje. I sad moje pitanje, dakle, Deki igrao neke utakmice produžetke. Sećaš, Deki, koliko si najduže igrao neku utakmicu? Koliko si minuta proveo na parketu?
Pa vidi, bilo je sigurno 50 minuta, jer mislio sam igrao jedno sa 3 produžetka i da ono... I da se igrao skoro celo. Sad, Miloše, koliko si ti, ajde da kažemo, u nekoj situaciji proveo da ne spavaš zbog dežurstava i bilo čega? Se sećaš svog onog nekog rekorda? Pa ja mislim, svako od nas je sigurno barem u jednom momentu nije spavao oko 30 sati ili možda recimo i čak i 34-5. Da. Tako da to je, ne mislim, neki najveći ekstrem koji svako od nas doživi u nekom momentu karijere. Sad, kako ti recimo u toj operaciji koja traje 10-15 sati koju spomenuo ili tog nespavanja gde si dežuran pa se desi neka kritična situacija, prosto kako uspeš jednostavno da ostaneš da imaš tu odgovornost, taj accountability, da ostaneš fokusiran, znači prosto šta tebi bude u glavi u toj situaciji? Pa tako je, mislim, naravno opet niko od nas opet ne radi sam, tu su još neki ljudi koji pomažu, indukujemo jedni druge, prosto su takve situacije kojim se čovjek nađe, teško je opisati dok se ne nađeš u takvoj situaciji, kad prosto nešto moraš. Jer nema šta, ako sam ja dežuran, nema ko drugi, 2 je ujutru, moram ja, nema drugog i onda kad znaš da nešto moraš, a prosto da nečiji život zavisi od toga, prosto se nađeš snagu i prosto mislim da taj adrenalin toliko tu odigra svoju ulogu da te on drži do samog kraja, da prosto kad se završi taj adrenalinski naboj i sve to i 36 sati, posle padaš i ne ustaješ narednih 18, mislim iz kreveta. Ali i zašto je to u stvari high performance zanimanje? Ishod svaki mora da bude isti i nikada ne sme moj performans da bude 80%, 70%, on uvijek mora da bude 100%. I to se i tim treningom godinama i svim tim dežurstvima postiže da prosto mi naviknemo, jer polako se izlažeš tome od kad si mlad lekar i kasnije i šef ekipe i tako dalje, ti se izlažeš tome polako da ne spavaš, da vidiš kako izgleda kad ne spavaš 24 sata, kad si cijelu noć u sali, ali ti počinješ tako kad ti nemaš tu odgovornost. I onda se polako navikavaš da prvi put kad dobiješ tu odgovornost ti znaš kako to izgleda. Sve u postepenom izlaganju tome. Ali prosto nema da to neke tajne, to prosto kad se nađeš u toj situaciji, imaš već to iskustvo i kad nešto prosto moraš i naravno tu opet se uključi taj trening, jesi ti to sve prošao i uradio to 100 puta i te procedure uradio mnogo puta i prosto radiš onako po samo, ne, naravno nije to automatizam, ali prosto taj adrenalin, sav taj trening i iskustvo prosto uđu u tom momentu u igru. A reci mi sad, znam da radiš mnogo, koliko imaš vremena za dalje usavršavanje i kako uspevaš da pored tolikog posla da vjerojatno pratiš nove trendove, sad ne razumijem se naravno tako je. Kirurgiju, ali sigurno da napreduju u odnosu na svakih 50 godina šta se radilo i šta se sada radi. Mislim, mi nismo spomenuli, Miloš je, tako ti se školovao u inostranstvu, Miloš, to je jedan deo školovanja. Tako, ja sam završio specijalizaciju i u Francuskoj i kod nas u Srbiji i išao sam dosta puta na usavršavanje u inostranstvo i na kraće i na duže boravke i to je ključna stvar. Usavršavanje je ključna stvar, jer ona te tera dalje, ona te tera da budeš što bolji, jer kad ti odeš i to su razni seminari, kongresi, mnogi oblici usavršavanja, boravci u stranim bolnicama, boravci u centrima gde se nešto najbolje radi, boravci kod hirurga koji nešto jedino rade u svetu. I to je ono što ne samo, naravno ti nećeš u ta 3 dana otići i naučiti to što on radi, jer je nemoguće, jer je to čovjek koji to radi 10 godina, radi 600 tih operacija godišnje. Ali evo, na primjer, sad sam skoro bio na toj nekoj, da kažem, to se mi zovemo edukacija, kod jednog od hirurga koji najviše na svetu radi nekih procedura i tako za neke operacije kroz mali rez i tako dalje. Prosto mora da se dobije i neki elan, da se dobije neki motiv. Jer nije samo svrha to što ću tamo vidjeti, naučiti, on mi pokazati, da se dobije motiv, zato se dobije neka dodatna energija i onda se tako ide dalje. A vreme za usavršavanje mora da se nađe. Sad, na uštrb, naravno, nažalost, slobodnog vremena. Jer nećemo se usavršavati na račun ovog našeg radnog vremena, nego slobodnog, ali svi smo mi znali, ja sam znao kad sam kretuo u ovo da će moje slobodno vreme trpeti, da će prosto naši životi su podređeni našem zanimanju. To je ono što je problem i sa tim se treba nositi. Naravno, sve se mnogo teže postiže nego neko ko radi manje i koji jer prosto radno vreme ne postoji. Mogu da te zovu i u pola noći, mogu da te zovu i kad si negde otišao pa da moraš da se vratiš i tako prosto, ali to je stvar na koju mi računamo i sa kojom moramo se nosimo, ali to usavršavanje je ključno, ne samo i da se nauči, nego da se dobije i novi elan i da se prosto nešto
nešto vidi da bi se krenulo tim nekim novim putem, nešto novo radilo. Da, slažem se. Reci mi, jel si počeo ti držiš neka predavanja ili još nisi? Jesam, ti kao predavač. Da, radim. Jer znaš, na primjer, kaže se nije znanje znati, znanje dati. Imaš mnogo ljudi koji su, bar u mom poslu, sjajni treneri, ali nisu dobri predavači. Tako je. Pa tako je. Ima mnogo ljudi koji su sjajni u nekim veštinama koje postoju, nemaju to da prenesu. Ja sam asistent na medicinskom fakultetu na katedri hirurgije. Imam svoje studente i prosto to je ono gdje ja vidim, sigurno ne držim vežbe isto kao što sam držao prve godine. Mislim, sigurno je da sada posle 4-5 godina držim bolje, jer prosto i kad se čovjek prvi put sretne s ljudima koji ne znaju ništa, onda kad počneš nešto ih uči na nekom naprednijem nivou, shvati da njima mora da se objasni na nekom od početka. Tako je, od početka i onda prosto isto njima ako se nešto objašnjava na mnogo nekom naprednom nivou, mnogo stručno, mnogo u detalje, oni ljudi neće ni imati feedback, neće ni oni biti motivisani, ali kada se oni polako uvode u nešto, tačno prosto vidiš kako neko biva zainteresovan, ukoliko ga naravno to interesuje u manjoj ili većoj meri, polako i onda imaš to zadovoljstvo da si nekoga nešto naučio. I kad posle vidiš da neko nešto uradi, to je pravo ono za zadovoljstvo. Kad preneseš znanje, to je stvarno jedna od lepših stvari, pored naravno svog ličnog uspeha, kada preneseš i vidiš da neko napreduje, to je stvarno jedna sjajna stvar, a mogu tek da zamislim u tvom poslu da spašava živote i onda još preneseš znanje da to neko može da radi. Tako, pa isto kao što su i meni prenosili znanje, ja veliku zahvalnost dugujem svojim učiteljima koji su me uveli u nešto i prosto isto uvek zapamtite ko vam je bio prvi put, mi to kažemo preko puta, pošto tako mi prešmo jedan preko puta drugog, kad sam prvi put nešto radio, kad mi je trebala podrška, kad je trebao neko isto, naravno, ajde, pošto pričamo jako neformalno, mislim to ljudima interesantnije nego da se pričamo mnogo ozbiljno, kaže se ko ti je držao strah. Da. Jel uvijek pamtiš to ko ti je držao strah, to ko ti je prvi put nešto dao da uradiš, naučio te stvari se ne zaboravljaju nikad. A reci mi, kako ti ide u kardiohirurgiji? Jel si imao neke idole uzore u svom poslu? Pa kako ne, naravno, svi mi imamo idole, to dok se polako ulazimo u tu hirurgiju, svako od nas nešto čita, gleda, onda istorijski postoje ljudi koji su postigli neverovatne uspehe, jel tako, eto, svi znamo i ljude koji u tom momentu nisu bili u hirurgiji, jer su već bili ili pokojni, ili su već u nekim godinama kada ne operišu, kao što ljudi dalje gledaju Michaela Jordana, ali tako? Svi znaju ko je. I sad klinci koji sad gledaju neku modernu košarku, mnogo moderniju i drugačiju nego što je tada bila, svi znaju ko je Michael Jordan. Tako sam i ja. Ko je Michael Jordan u hirurgiji? Mislim, nama verovatno neće znači... Dobro, pa prosto ima ih mnogo. Najpoznatiji su američki hirurzi, Michael DeBakey i Za njega smo čuli. Tako je. Za njega smo čuli, za njega su prosto svi čuli. To su, svima nama su tako, na primjer, pošto sam otišao u Francusku, jer mi je jedan od idola bio profesor, sad nije opet ljudima nije bitno, Carpentier koji je izmislio neke operacije, to su ljudi kojima se svi mi divimo, jer kako je to njima prvi put palo na pamet? Meni je sad sve to normalno, jer to postoji, radi se već 50 godina. A kako je to njemu prvi put palo na pamet i odakle mu hrabrost da tako nešto uradi prvi put? I to je ono što mene inspiriše i što ja gledam i prosto to su takva neka imena koja nas najviše inspirišu, naravno, pored naših učitelja koje nas uče direktno. I sad, Miloše, ti spomenuo da tvoja profesija je high performing profesija. I prosto prostor za grešku je vrlo mali. Inače, ti si jedan od govornika u okviru Talks and Focus agencije i držiš neke govore i neka predavanja zajedno sa profesionalnim pilotom. I meni je interesantna ta paralela između avioindustrije, to je pilotiranja i hirurgije. Ti si mi pričao malo o stvarima koje je preuzeto, tako, iz jedne oblasti u drugu. Pa da, možeš malo o tome da nam ispričaš detaljnije. Pa da, mi smo baš pričali, moj veliki drugar i prijatelj Slavko koji sa mnom, koji je inače kapetan na Airbusu, to su opet procedure koje moraju da se ponekoj svaki put moraju da budu iste, opet trening, komunikacija, posada, 2 pilota, 2 hirurga, neverovatne su paralele i naravno stvari koje smo mi od njih preuzeli, ono što pišali je checklista. Prosto avion ima svoje checkliste koje se svaki put idu isto i u stvari se proverava da li su svi koraci ispoštovani. I naravno uvedene su kod nas checkliste da se proveri da su svi koraci ispoštovani pre operacije na samom početku i nekada i u toku operacije. To prosto izgleda neverovatno slično da prosto dvojica ljudi kad se rađuju, jedan izgovori nešto, drugi ponovi to da bude sigurno da je ovaj čuo sve isto kao
kao dakle, ti u avijaciji. Imamo, na primjer, ne znam, skalpel ili šta god je u pitanju, Neko ponovi nešto što ste vi rekli, ili ako izdate neku, sad da kažem komandu, ružno zvuči, ako izdate neku naredbu ili nešto, ja prosto ne mogu da gledam u ljude oko sebe, ja gledam u operativno polje i 95% vremena moj pogled je dole. Kao što, na primjer, instrumentarka koja radi s vama, jako je važno da imate jako dobru instrumentarku koja je istrenirana naročito za teže operacije, da ja ne gledam ni levo ni desno, ja samo pružam ruku. Ako je dobre instrumentarke, ne mora da se traži, ona sama zna šta ide sledeće, daje sledeći instrument, sprema sledeće stvari i to je sve isto i naravno komunikacija između dva hirurga, između ono koji je iza mene, koji je pored mene. Na primjer, postoji perfuzer koji upravlja mašinu za vantelesni krvotok koja u stvari održava pacijenta u životu dok ja operišem, jer srce i pluća, na primjer, za vreme operacije stoje. Ja njega ne vidim, on sedi iza mene za tom mašinom. I ja ako kažem nešto i nisam siguran da je on čuo, ja ne mogu da podrazumem da je on to uradio. On mora da mi odgovori. Tako isto kad pričaju dva pilot, kapetan mora da ponovi ovo što je rekao, jer i buka je i tako dalje u kokpitu i ne čuje se. Tako da postoje nevjerojatne paralele kad smo nas dvojica pričali o tome. I to ono što je nama bilo interesantno na temu i tog high performance i accountability i tako dalje. A što se tiče high performance, i to smo pričali, postoje ljudi koji analiziraju performanse. I prosto, druge su to delatnosti, ali isto kao što se analiziraju performanse aviona i svakog leta, prosto to radi kompjuter. Kod nas to nije moguće da radi kompjuter jer su ulazne varijable dosta drugačije, ali prosto mi svi znamo, postoje skorovanje težine pacijenta, postoji verovatnoća lošeg ishoda i postoji stvarni ishod. Mi svi naravno znamo i mortalitet hirurga i mi to između sebe naravno svi i procenjujemo i gledamo i to je još dodatni pritisak kada vi radite nešto što ne zavisi samo od vas, jako je kompleksno, a na kraju vas neko numerički boduje i oceni sad, treba objasniti, ali ovo je bila tada, ono je bilo tada, to je ono, isto tako, cost benefit, sve to košta, bolnice u inostranstvu naročito funkcionišu kao kompanije sa profitom. I direktori bolnice po inostranstvu, to će u nekom momentu doći i kod nas, oni nisu lekari. Oni su ekonomisti, oni su stručnjaci iz sveta biznisa, bankari, šta god. Njega zanima ako je toj bolnici budžet, 30 miliona eura, ako mora da zaradi, 10, njega sad ne zanima mnogo da sam ja potrošio ovo ili on će da kaže čekaj, trošiš mnogo ovoga i tu dolazimo do tog high performansa jer to je neko ko će da kaže čekajte, naravno on će imati svog medicinskog pomoćnika koji će da mu pomaže u tome jer se ne razume u oblast, ali će onda kaže čekajte ljudi, performanse takve i takve. Što ste danas operisali 2 operacije kad ste mogli 4? U bolnici mogla zaraditi toliko. Sad, to je isto taj performans koji se prosto ocenjuje numerički, a u stvarnosti je jako teško tako nešto numerički raditi. Ti si u stvari opisao jedan savršeni performance management sistem u biznisu. Tako je. Dakle, potpuno sličan način merenja, varijable, neki ponder, jel tako? Dakle, meri se težina u ovom slučaju, jel tako, stanja pacijenta. Samo što je u realnosti jako teško sprovesti tu jediničnu meru koju ono gleda kao jednu operaciju. Ta operacija je strašno kompleksna, ima strašno puno stvari koje utiču na to. Tako da nije tako lako menadžmentu objasniti zašto smo danas uradili 2, a ne 4, ali dobro, naravno, to su veliki sistemi, bolnički i po svetu i kod nas, prosto tako mora da se funkcioniše, ali isto tako mora da se izdrži pod tim pritiskom te analize vaših performansi koje moraju svaki put da budu 100%. To je ono to što smo govorili, to je saradnja i sa ostalim kolegama i ceo tim i ceo kolektiv funkcioniše da se taj proizvod, da tako kažemo, održi kako uprava to smatra i želi. Inače, ja ću da podelim jedan primjer kad sam ja prvi put se upoznao s Milošem, trebali prvi put da se vidimo, Miloš je bio dežuran i to je bio dežuran ne znam koliko sati u kontinuitetu i rekao... Nadam se da ti nije nešto za srce trebalo. Ne, upoznali smo se upravo oko ove teme o kojoj pričamo, a to je govornik okvirno Toxin Folksa. I onda u nekom trenutku je Miloš meni uveče u 11, čini mi se da bi rekao, ajde vidimo se sutra, ja ću izađem iz dežurstva, otići ću malo da odspavam i ajde se vidimo oko 12:01 popodne. I ujutru me je zvao Miloš oko 11 i ja mu kažem dobro jutro. A Miloš kaže, pa nije baš dobro jutro, nisam ni spavao, bila je neka komplikovana situacija, desila se, tako, neko je vjerojatno došao u kritičnom stanju i kaže, nisam ni spavao. Ja kažem, pa dobro, hoćeš da odeš da odspavaš? On kaže, ma sad ako odem da odspavam,
ko zna kad će se probuditi, kaže ajmo odmah mi da se vidimo. I mi smo pili kafu negde tamo oko 12 sati recimo u podne, gde, je li tako Miloš, ti nisi spavao u kontinuitetu, tako je, da ne kažemo koliko. Sigurno 30. Sad, tad si ti sa mnom podelio, pošto sam te upravo to pitao, kako uspevaš, kako? Tad si podelio sa mnom u stvari priču i koncept koji si mi rekao, mislim da se u Americi posebno primenjuje. To je neka vrsta istraživanja koja je rađena koliko svaki sat spavanja manje utiče u stvari na performans kad je u pitanju hirurgije. Tako je. Pa nekad bi hirurgija u pitanju bilo šta. Znači, naša trenutno stanje psihofizičko je strašno bitno za naš performans i svaki sat spavanja ili tipa odlaženja u krevet nakon 11 sati smanjuje naše performanse. Na primjer, svaki sat spavanja mislim da je bilo za tipa 3 ili 4% smanjuje našu performansu, svaki sat spavanja manje od tipa 5 sati. Jer je nemoguće da neko spava 3 sata i da sutradan bude u stanju da operiše 8 sati u punoj koncentraciji. To je prosto nemoguće. To je za bilo koji high performance posao je to imperativ. To psihofizičko stanje, bitno je da budu u dobroj fizičkoj kondiciji. To je kod nas isto je jako važno jer je to i fizički naporno. Pored mentalne kondicije, bitno je da bude u dobroj fizičkoj kondiciji, prosto bitno je da vodi zdrav život. Koliko je to naravno moguće u današnje vreme, ljudi kod nas, naročito u našoj populaciji podneblju, malo poklanjaju pažnje tome, ali i ta psihofizička kondicija utiče na performanse. Prosto to je... A reci mi, vodiš zdrav život? Da. Trudim se koliko god mogu. Mnogo doktora prijatelja imam koje apsolutno ne vode zdrav život, da ti budem iskren. Pa i ja isto, dosta mojih i prijatelja i kolega, ali imam i onih koji vode, prosto naravno igramo zajedno i basket i tako dalje i trudim se da treniram što više mogu, prođe nekad i nedelja da smanjim jako taj broj zbog obaveza i svega, ali se trudim da to bude 4 puta nedeljno, da bude bar jedan basket nedeljno, jer imam ekipu s kojom igram godinama i tako dalje i prosto to je ono što održava, ja mislim, ne ću kažem vitalnim, ali održava neki tonus, održava oštrinu i prosto sam spreman da odgovorim na nešto što sutra ne znam da će me snaći. A i to je ovaj ventil o kome si pričao malo pre. Pa evo, meni je ovaj podcast ventil posla koje ja radim. Znači, kad smo nas dvojica pričali da krenemo podcast, bukvalno je bilo sjajno. Skrenut ću misli sa košarke, sa svakodnevnice i krenut ću pričamo o raznim stvarima, tako da uživam u ovih nekoliko epizoda koje smo imali u ovom podcastu. Tako je, to je ekstremno ventil i ekstremno bitan, jer mislim, u životu mora da bude malo i zadovoljstva, jer nama je najveći deo života potrošimo na to da radimo, zaradimo, stvorimo, ali to je sve neki stres i to je i zadovoljstvo koje mi tu, na primjer, svako od nas ima neke hobije koje voli. Ja sam siguran da svako od nas neko dostignuće u poslu, taj stepen zadovoljstva je minimalan u odnosu na stepen zadovoljstva kada on ode da se bavi hobijem ili čime god da uživa. Taj stepen zadovoljstva je sigurno veći nego ovaj. Apsolutno, ja mogu da kažem da je moj posao, moj hobi i još me neko plaća za to. To je win-win situacija, to je sigurno najbolje. Sad ako te čuju da ne smanji samo platu, znači kaže, ja bi ovo za džabe radio pored se. Tako da, stvarno mislim da jako mali broj ljudi u životu može da kaže da je srećan na poslu i ja baš cenim to što imam i to sam i kroz sport imao, imam i sad, uživao sam u poslu i zato sam vjerojatno bio uspešan. Mislim da vrhunski ne možeš da budeš ako nešto ne voliš, tako da ti da ne voliš tu kardiohirurgiju, da nisi znao već u srednjoj školi ćeš biti kardiohirurg, vjerojatno ne bi bio tako dobro. Tako je, mislim, sigurno, to je sigurno tako. Nešto moraš da voliš da bi radio na nekom vrhunskom nivou, prosto sve ostalo nemoguće jer se nikad nećeš dovoljno posvetiti nečemu i neće biti spreman da žrtvuješ druge stvari zarad toga ako to ne voliš, a to je ključ. Ali ja bi isto tako istakao da nekako nije moguće, bar ja ne znam jednu profesiju gde je moguće da voliš sve u vezi onoga čime se baviš. Dakle, i čak postoji neko istraživanje koje onako nije baš pouzdano, ali interesantno, koje kaže da u proseku čovek čime god da se bavi uživa u maksimalno 35% stvari u okviru
svog posla. Dakle, a 65% stvari su one u kojima suštinski ne uživa, ali su neophodne da bi tih 35% stvari bilo prisutno i da bi ti mogao da uživaš u njima. I sad, vjerojatno u nekoj profesiji neki od tvoj 90%, u nekoj drugoj 10%, ali prosto uvijek postoji neki aspekti koji jednostavno nisu ti interesantni, opterećujući su i tako dalje. Sad, evo, za obojicu je pitanje, šta su ti aspekti, recimo, u vašim profesijama koji vam ne pomažu da se opustite, nego baš suprotno, koje vas opterećuju i kojih prosto voljeli bi da njih nema? Pa dobro, to je sad to je kompleksno pitanje. Ako nešto voliš 95% toga šta god da je, bilo da je teško ili da je lako, svake profesije sobom nosi nešto što naravno mi ne volimo. Sad ne bih mogao da izdvojim da ima možda nekih stvari, naravno da ima više slobodnog vremena, to bi volio da ne traje toliko i da ne traje toliko odricanja, ali s druge strane zadovoljstvo koje mi pruža nadomešćuje to, tako da mislim... A taj recimo osjećaj kada si dežuran pa ne spavaš, pa taj kažeš... Ja mislim da bi mi svi voleli, da kažemo, mislim da bi mi svi voleli da ne postoje dežurstva 24 časovna. To bi verovatno svi voleli, naročito na primjer neko ko je na kraju karijere bi sigurno rekao da je proveo 7 godina u bolnici u toku svoje karijere ili 6, da bi voleo da toga nije bilo. Ali eto, prosto ne mogu da kažem, ima i dežurstva gde se lepo osjećamo, gde možda nekad bude malo manje posla, gde bude i ekipa dobra i prosto eto, dešava se, eto mogu da kažem, eto bude neko dežurstvo, da nema mnogo posla, gledamo neku utakmicu, evo letos je bilo svetsko prvenstvo, bila su neka dežurstva da smo gledali neke utakmice svi zajedno. Niko nije imao srčane probleme tokom svetskog prvenstva. Imali su posle. Znaš ovo, kad kažete, ne znam da li je to istina da se broj pacijenata značajno smanjuje tokom vikenda i tokom praznika. Pa tako je, zato što ljudi uglavnom hoće da ostanu kući da jedu, pa teže idu kod lekara. Ali eto, prosto bilo je nekih takvih gde smo gledali svetsko prvenstvo i da je bila neka dobra atmosfera, prosto nije baš sve tako crno. Da. Kod mene je lako putovanje. Kad bi mogu da se teleportujem iz grada u grad, iz mesta u mesto, mnogo vremena prođe u avionu, u hotelu, to su ono stvari koje ne prijaju stalno. Naravno, nekad i hoćeš da budeš sam i da malo sam sa sobom. Prija prvih 5 puta, pretpostavljam 6 već. Evo jedno konkretno pitanje, NBA ima strašan ritam utakmica, tako? Otprilike. I razdaljeni između gradova su ogromni. U suštini, u toku jedne nedelje, koliko vremena se provede u putu, koliko u bazi? Pa, zavisi, zato što su lepo organizovani da kad jedeš na istočnu obalu nekoliko utakmica igraš. I sada, ne znam, evo, imam sad za koji dan put, imam 3-4 grada i taj prvi dan je najduži let, znači do 5 sati i onda posle, ako ideš po istoku iz grada u grad, to je po sat, 2. Ali stvarno su nama uslovi neverovatni. Znači, uopšte ne može se porediti sa Evropom, gde imamo privatne avione, gde ideš na poseban deo aerodroma bez čekiranja, bukvalno parkiram auto, iz auta uđem u avion i vozimo se, svi imamo, ne znam, sedišta prva klasa, ja onako šali kažem, ne mogu da dodirim nogama ovog ispred mene, koliko je daleko od mene, gde, stvarno su dovedena su putovanja stvarno do nekog maksimuma gde ne znam šta bi moglo da bude bolje, gde završim utakmicu i odmah posle utakmice idemo u avion koji nas čeka, na aerodromu idemo dalje u sledeći grad, hoteli su Four Seasons Ritz, znači... A koliko ima vremena za treninge između tih utakmica? Jako malo, zato što na primjer igramo 4 utakmice za 6 dana i to je sve oporavak, znači čitav to je ja mislim sve nama interesantno. Tako je. Jeste, oporavak je i mi gledamo da igrače oporavimo, da budu spremni, da imaju ekstremne fizičke napore tokom sezone, jer ti imaš 82 utakmice, znači 41 putovanje. Pa i sada kad pogledaš koliko se provede van kuće, to je dosta, ali prilagođeno je sve da maksimalno se igrači oporave. Mnoge neke nove stvari sam video koje nisam ovde video. Evo na primjer, banalan primjer, mislim nije tako banalan. Kada se završi utakmica, igrači rade teretanu. I to je meni bilo kad sam došao, čekaj, radiš tegove posle utakmice, nema logike. To je nama svima čudno. Bukvalno. Međutim, šta su ustanovili? Znači, tim lekara, kondicionih trenera,
da kada radiš blagu tonizaciju, znači ne neke jake tegove posle utakmice, da se krv ravnomerno rasporedi po celom telu i da kad sutradan gledaju za kišenje od mišića, da se ljudi brže oporave, oni koji su radili blagu tonizaciju posle utakmice. I baš prošle godine Bjelica kad je bio rekao, nikad to nije radio, kažem, Belo ti prija, znači kaže, deki, totalno se drugačije osjećam posle takvog jednog rada. Evo, jedan primjer koliko možeš da pomogneš igraču da sutra da bude spremniji nego što se radi u Evropi, to se nije radilo. Inače u Evropi ne bi možda ni imali ni uslove za to, jer odeš negde na gostovanje, igraš tamo, nemaš gde da odradiš takav jedan trening, a u NBA to može uvek, tako da... To je ono usavršavanje o kom si pričao. Otišao si u najbolji centar gde toga prosto u Evropi nema. Nisi imao gde to ni da vidiš i prosto vidiš, na primjer, sa kojim si ti sad nekim, ne žarom, ali nekim oduševljenjem pričao o tome što si tu video, a već si bio vrhunski sportista i trener. To je ono što jeste, sve novo što vidiš je sjajno. Na primjer, trenerski, jeste sad šta nama pomaže ovde jako tokom utakmice, mi na poluvremenu već imamo isečen video gde sada treneri tokom utakmice vidiš neku situaciju, samo signaliziraš video asistentu, koordinatoru i on odmah iseče tu situaciju, live može da vadi segment utakmice i mi kad dođemo na poluvreme već imamo da prikažemo igračima neke klipove. Zašto je to bitno? Često igrač nema vizualno šta je napravio i ti kao trener možeš da mu objasniš, ali kad uz to objašnjavanje ima sliku i kad vidi šta je stvarno radio, to je mnogo lakše, nema ono, da jeste, nije, možda si u pravu, možda nisi, tako da mnogo pomože za analizu što tokom utakmice možeš da radiš live sečenje utakmice. Ja mislim da je ovo jako zanimljivo, to je to o čemu pričaš, to je vrhunski sport na najvišem mogućem nivou, to je high performance. Da, ali kao što si rekao, to je jedan toliki tim gde ne znam, u Warriorsima 55 ljudi radi, gde, ne znam, ima nas 5 asistenata, ima, ne znam, player development nekoliko, video koordinator, možda nas ima, mislim da nas ima 15-ak, samo u trenerskom stafu. Isto toliko ljudi ima to se zove kao performance, znači to su doktori, fizioterapeuti, kondicioni treneri, znači gde svi oni imaju onako veliko iskustvo, vrhunski ljudi u svom poslu, onda kad sklopiš jedan takav tim sa mnogo nekih ideja, onda dođeš do nekih stvari i probaju se nove stvari, stalno se probaju neke nove stvari, nove trendovi, pa vidiš, porediš ih sa onim prethodnim, da li ima smisla nešto menjati, nešto raditi, ali vrlo su otvoreni za nove ideje i ja mislim da to ono što čini NBA najboljom košarkom na svetu. Sad nam je jasno, Deki, zašto ti voliš 90 ili 100% svoje profesije, tako da ti si ekstremni korisnik, znaš. Ja mislim da je svima interesantno da ovo čuju, mislim, mi smo košarkaška nacija, meni je ovo jako interesantno. Drago mi je, kao što i meni je bilo interesantno da čujem. Ništa, sledeću epizodu Miloš i ja smo domaćini, ti si Deki je gost, pa ćeš ti... Evo, može i tako. Ja bi došao, drage volje, jer to je ono o čemu pričaš, to je vrhunski nivo. I prosto mislim da tako iz nekog igrača možda učeš ne maksimum, nego preko njegovog genetskog potencijala takim pristupom. Tako je, a meni kao treneru, ja sam ovde asistent za napad, to mi je onako prevashodno ulogu i učestvujem u svemu, znači nisi ti sad radiš samo jednu stvar, a ostale ne radiš, učestvuješ u svemu, ali imaš veću odgovornost u jednoj stvari, znači šta ti je specijalnost, ja sam napadački trener, asistent za napad ovde, da naravno učestvujem i u odbrani napadu, imam i svoje scoutinge, kad ja skautiram neku ekipu, svi mi podeljeni smo koje ekipe posebno pratimo, pa onda, ne znam, Clippersi su bili moji sinoć utakmicu koju smo igrali, znači Clippersi, Miami, Chicago, su ove sezone timovi koje ja pratim. I onda tako olakšamo sebi posao, gde ti izneseš pripremu utakmice, ja kao trener izađem sa nekom idejom, gde naravno da svi treneri učestvuju, pa predlažu ovo se sviđa, ovo se ne sviđa, ono i zajedno napravimo jedan plan za neku utakmicu, gde naravno je Steve Kerr kao glavni trener taj koji preseče i odluči šta se i kako se radi. Ali imaš prilično veliku slobodu i onda sa uživanjem radiš. I mnogo je lepo kada različite iskustva, različite ideje i onda sklopiš na jedno, to stvarno bude zadovoljstvo raditi na poslu, a igrači s kojima radiš
te još više inspiriše, jer, ne znam, ja kao napadački trener trebam da iskreiram napravi situaciju da, ne znam, Steph Curry i Klay Thompson, dva najbolja šutera u istoriji, ostalo znali, pa verujte da je mnogo lakše za njih napraviti situaciju nego za bilo kog igrača s kojim sam radio do sada u karijeri kada sam bio u Evropi. Tako da samo ti inspirišu da budeš bolji i da radiš još bolje. I onda je mnogo lakše da se nosiš sa pritiskom, ali tako? Koji imaš. Tako je. Pa dobro, realno, glavni trener i pomoćni trener nema isti pritisak, ali je zato ovde mogu kažem moda, a i nije moda, nego je potreba da se sve više glavnih trenera angažuje kao pomoćni trener. Jedan od razloga što ja dobio posao u Warriorsima je što imam iskustvo glavnog trenera. Jer ako si pomoćnik, samo pomoćnik, čitav život, teško možeš da razmišljaš kao glavni trener dok nisi bio glavni trener. I onda tvoji savjeti su malo drugačiji. A ja i danas gledam utakmice iz uloge pomoćnog trenera kao glavni trener i onda sa Stevom kad imam komunikaciju predlažem mu šta bi ja uradio kao glavni trener. Zato mislim da imamo jako dobar odnos. Znači, i to oni su svesni da to treba i evo sad kad pogledate, maltene svaka NBA ekipa ima za asistenta nekog bivšeg glavnog trenera. Tako da to je ja mislim, apsolutno potrebno. Dok vas slušamo, evo, tokom trajanja podcasta, sve vreme razmišljamo o nevjerojatnoj paraleli sa biznisom, od onog performance managementa, timskog rada, napredovanja, razvoja, edukacije, nošenja sa pritiskom, izloženja na kraj sa kritičnim kriznim situacijama, iako nisu tako radikalne, ni utakmica za titulu, nisu u pitanju ljudski životi. I stvarno vidim da neki principi o kojima smo pričali danas su primenljivi na svaki aspekt života, nezavisno da li je biznis, da li je medicina, da li je sport i tako dalje. Mislim, to si dobro rekao, nisu iste oblasti, nisu spašavanje života, ni utakmice, ni ovo, ali je uticaj na čoveka isti. Znači, efekat na to koji to radi će biti isti. Jer će imat ćemo isti stres i ja i možda neko ko radi neki drugi posao, jer će njemu to da padne teško isto kao meni nešto. Tako je, to je njegov život. Pa da, svako ima svoj život i prosto efekat na čoveka je isti. I naravno, svi znamo da u modernom dobu job burnout sindrom izgaranja na poslu, opet kad prevedemo zvuči robustnije dosta, je sve prisutniji i sve češći. I to je ono što i sindrom izgaranja na poslu postoji i kod nas, a postoji i kod nekom ko se bavi nekim potpuno drugim poslom. Zato što je jako teško naći balans i mislim da je to sigurno jedna tema za naš podcast u buduće, da ta motivacija koju imaš, istrajnost, odlučnost, da te ne upropasti. Jer kao što si rekao, mora da postoji ventil i ne možeš, da bi uopšte bio uspešan, moraš da shvatiš da nije sad ako ja ceo dan razmišljam u košarci da ću biti bolji trener. Neće. Daleko od toga. Baš suprotno. Baš suprotno, jer prosto ćeš da napraviš previše, napraviš zamor materijala. Tako je, upravo to. Sve je u balansu. Da je bio vrhunski, ti moraš da znaš koja, to nije lako, to opet samo iskustvo može da ti da, znači kad je dosta, znači kada trebaš da malo povučeš učnu da bi bio bolji za dalje, da malo da tempiraš formu. Pa zato i ne mogu svi da budu vrhunski, tako? Tako je, upravo tako. Deki, hoćemo da pustimo Miloša na dežurstvo. Ajde, mislim, ja mi mogu što da pričam ovde još 6 dana, ali ajde zbog dogovora koliko će da traje podcast, da ne budemo glomazni, preopšteni, predosadni ljudima, Miloše, jako mi drago smo se upoznali i nadam se ćemo se meni također, znači se još družiti. In person, što kaže Amerikanci, kako što se Beograd sad ćemo da pratimo. Za neki ručak, da se malo iščeskamo o svemu i privatno. Ajde. Sad ćemo da pratimo broj lajkova na samu epizodu, pa ako ih bude dosta, ja verujem će biti, onda ćemo napravimo i drugi deo i nastavak. Pa vidi, i ako ne bude, ja bih drugi deo napravio, ja stvarno, kad slušam cijelu priču, najmanje broj lajkova koji ne zanima, ali eto, ako ljudima se sviđa nek lajkova. Tako je. Miloše, hvala ti puno, stvarno je bilo zadovoljstvo da te imamo kao gosta i ja sam siguran da se ponovo vidimo ovde u podcastu. Hvala vama dvojici na pozivu, jako mi je bilo interesantno da pričamo iz nekog drugog ugla, opet da napravimo paralele, ali opet iz nekog drugog ugla malo da se odvojimo, tako da hvala na pozivu i nadam se vidimo ponovo. Nešto, ljudi, pozdrav i vidimo se na ručku u Beogradu, tamo na leto. Deki, vidimo se. Ćao. Ćao.